Ja sam žena koja je 2 puta pobedila rak dojke i dobila 2 opomene. Prvu opomenu nisam ispoštovala, mislila sam sve je završeno, vratila sam se starim navikama. Dobila sam drugu opomenu, 3. neću dozvoliti. Sebe sam stavila na prvo mesto. Tako sam korisnija i sebi i porodici. Naučila sam da uživam u životu. Svako jutro kada ustanem, ja kažem sebi: dobro jutro, carice, uživaj u svom carstvu. Popijem kafu na terasu, uživajući u cveću, voću, bašti. To ove moje ruke neguju. Ponosna sam na to što mogu da uradim. Naučila sam da se radujem svakom godišnjem dobu. Proleću, zelenoj travi, pupoljcima prvim, cvetovima prvim, letnjem suncu, prvim plodovima, jesenjem žutom lišću, zrelim plodovima, voću, povrću, mirisu pekmeza, džemova, sokova, zimskoj belini, oštrom vazduhu, snegu pod nogama dok šetam, doručkujem pa idem u šetnju. Stvorila sam svoju bajku, stvorite je i vi. Ne budite depresivni, jer to vaš organizam ne voli, to vaše okruženje ne voli. To sve savjetujem, radite se, savjetujem ženama koje prvi put dođu u naše udruženje. Uplakane, očajne, uplašene, ali odu nasmejane. Dođu opet, jer znaju da mogu sa nama da podele svu tugu i sreću. Savjetujem da se šetaju, da pevaju, da se smeju, da se druže, sve lepo da koriste, samo lepim stvarima da se bave. Rak dojke je kao korov, brzo se širi, uništite ga, iščupajte ga, bacite ga, zdravo mesto gde je bio negujte. Idite redovno na kontrole, zdravo živite, svu tugu podelite sa prijateljima. Prijatelji i porodica su vam tu da vam pruže podršku, ali znajte da samo vi možete sebi da pomognete. Ne dozvolite da vas mučki jedan ovolitni čvorić pobedi. Zavolite pobede. Poslušajte mene, ja sam sada srećna. Volim da živim, volim život, volim pobede. Zato zavoli i ti život. Život je jedan. Dobro ga čuvaj, zaista je vredan. Zavoli sve oko sebe. Sve je to deo tebe. Hvala lepo.